Motiviše me samo ljubav. Otpusti iz sebe svu gorčinu i ozlojđenost. Izjavi da si u potpunosti spremna da svima oprostiš. Ako se setiš ma koga ko je nekada u životu duboko povredio, blagoslovi sada tu osobu s ljubavlju i oslobodi je. Otpusti i samu tu misao. Niko ti ne može oduzeti ništa na što zaista imaš prava. Ono što tebi pripada, uvek se tebi vraća po Božjoj volji. Ako ti se nešto ne vrati, nije ni bilo za tebe. Prihvati to mirno. Rastapanje ozlojeđenosti je veoma važno. Imaj poverenje u samu sebe. Bezbedna si i sigurna. Motivisana si samo ljubavlju. Ozlojeđenost, kriticizam, osjećaj krivice, straha dolaze iz okrivljavanja drugih i nepreuzimanja odgovornosti za sopstvena iskustva. Moj život je radost. Naš posvesni um ne razlikuje istinu od laži, niti ispravno od pogrešnog. Nikada ne bi trebalo da kažeš, baš sam glupa, jer posvesni um to prihvati i posle nekog vremena počinješ tako i da se osjećaš. Počinješ da veruješ u ono što govoriš. Nemoj se šaliti sa tim stvarima. Ne omalovažavaj sebe i ne pravi prezrive primedbe u životu, jer ti to neće doneti ništa dobro. Da bi reprogramirali posvesni um, neophodno je da opustimo telo. Oslobodi se napetosti. Opusti se. Zaplovi u stanje otvorenosti i prihvatanja. Samo si ti odgovoran i uvek si bezbedan. Uvek sam sposobna da učinim ono što treba. Pohvalite sebe i priznajte sebi da ste apsolutno divni. Ne činite sebi nažao. Kada radite nešto sasvim novo, ne grdite sebe što u početku niste najspretniji u tome. Vežbajte. Naučite šta vi možete da uradite, a šta ne. Sljedeći put kada budete radili nešto novo ili nešto drugačije, nešto što tek učite, pomozite samome sebi. Nemojte da kinjite sebe zbog grešaka, istaknite sebi ono što ste dobro uradili. Pohvalite sebe, osnažite se, tako da se sljedeći put dok to radite osjećate dobro. Svaki put ćete biti sve bolji i bolji. Uskoro ćete ovladati novom veštinom, ma šta god to bilo. Svako od nas u ovom trenutku radi najbolje što ume. Da znamo bolje, da imamo više razumevanja i svesnosti, mi bismo radili drugačije. S ljubavlju blagosiljam svoju porodicu. Samo ja imam ovakvu porodicu. I samo je nama data mogućnost da na ovakav način otvaramo svoja srca. Mi nismo ograničeni brigom o tome šta komšije misle, niti ma kakvim društvenim predrasudama. Mi smo mnogo više od toga. Porodica smo nastala iz ljubavi i za ponosom prihvatamo svakog njenog po svemu jedinstvenog člana. Ja sam jedinstvena i vredna ljubavi. Volim i prihvatam sve članove moje divne porodice i oni prihvataju i vole mene. Bezbedna sam. U mome svetu sve je u redu. Ako želiš da te vole i prihvataju članovi tvoje porodice, onda ti moraš voleti i prihvatiti njih. Posao koji radimo je božanska promisao. Posao koji radimo je božanska promisao jedinstvenog uma, stvoren božanskom ljubavlju. Ta ljubav ga održava i brine o njemu. Svaki zaposleni u ovom kolektivu bio je privučen tom ljubavlju, jer je u ovom momentu, vremenu i prostoru to njegovo pravo mesto. Prožima nas božanska harmonija i sve naše zajedničke akcije donese nam uspeh i radost. Ljubav je ta koja nas je dovela baš na ovo mesto. Božanski ispravno delanje upravlja svim aspektima našeg posla.
Božanska inteligencija stvara naše proizvode i usluge. Božanska ljubav nam dovodi sve one kojima može da pomogne to što mi stvaramo sa toliko ljubavi. U potpunosti otpuštamo stare šeme za meranje i proklinjanja, svesni da smo sami stvorili okolnosti u kojima radimo. Sada znamo i tvrdimo da je moguće uspešno raditi naš posao prema božanskim principima i zato sa ljubavlju koristimo sve svoje sposobnosti da živimo i osjećamo sve više punoću života. Odbijemo sada sva ograničenja nametnuta misnom mašinerijom ljudskog uma. Kosmički božanski um je naš poslovni savjetnik i ima za nas planove o kojima i ne sanjamo. Naši životi su ispunjeni ljubavlju i radošću. I tako i jeste. Ako radiš okružen ljubavlju, radošću i smehom, i ako si cenjen, mnogo ćeš se više zalagati i odlično ćeš obaviti posao. Otkrićeš da posjeduješ sposobnosti i talente o kojima nisi ni sanjao. Nalazim radost u svome poslu. Moj posao je da izrazim Boga i ja mu se radujem. Zahvalan sam za svaku priliku koja mi se pruža da pokažem moć božanske inteligencije koja deluje kroz mene. Svaki put kada se nađem pred nekim izazovom, znam da je to prilika od Boga, mog poslodavca, i zato smirujem svoj um i okrećem se svom unutrašnjem biću i čekam glas koji će mi reći kako da postupim. Sa radošću prihvatam blagoslovena otkrovenja i znam da sam dostojan nagrade za dobro obavljen posao. Za ovaj uzbudljivi posao bivam bogato nagrađen. Moje kolege, čitavo čovečanstvo, su puni podrške, ljubavi i entuzijazma i neumorno rade na svom duhovnom razvoju, bilo da su odabrali da toga budu svesni ili ne. Vidim ih kao savršeni izraz jedinstvenog uma kako se marljivo predaju svom poslu. Radeći za ovog nevidljivog, a sve prisutnog vrhunskog šefa, znam da mi moje kreativne aktivnosti donose dovoljno novca, jer rad u ime Boga uvek donosi nagradu. Tako je to. Ima ljudi koji traže baš ono što ti možeš da ponudiš. Zato vas je život i doveo na istu šahovsku tablu. Posmatram šta se odvija u meni. Šta bi trebalo da uradiš pa da budeš najsrećnija i najmoćnija osoba u ovom svetu? Ako si shvatila i razumela princip da sve što pomisliš i kažeš odlazi u univerzum koji ti to isto vraća, onda posmatraj sebe. Posmatraj sebe bez kritikovanja i osuđivanja. Izgleda da je to najveća prepreka koju treba da savladaš. Samo posmatraj sebe objektivno. Zapažaj sve što se dešava bez komentara. Samo posmatraj. Kada sebi dozvoliš da pogledaš unutra i počneš da zapažaš šta se dešava, kako se osjećaš, kako reaguješ, u šta veruješ, postaješ mnogo otvorenija. Posmatraj šta ti se dešava u životu i znaj da ti nisi tvoje iskustvo. Povezana sam sa višom silom. Sada je vreme da saznaš kolika je tvoja moć i šta si ti u stanju da uradiš. Čega možeš da se oslobodiš? Šta možeš unutar sebe da izgradiš? Šta novo možeš da stvoriti? Mudrost, inteligencija univerzuma stoje ti na raspolaganju. Život je tu da te podrži. Kada se uplašiš, koncentriši se na svoj dah i budi svestan svakog udaha i izdaha. Tvoj dah je najdragocenija materija tvoga života, a data ti je tako velikodušno. Imaš je dovoljno da ti traje do kraja života. Razmisli, ako ti je ta dragocenost tako darežljivo data i ti si je prihvatio bez razmišljenja, pa zašto ne bi mogao da veruješ da će ti život obezbediti i sve drugo što ti je potrebno? Ako ne verujete drugim ljudima,
to znači da ne vjerujete ni sebi. Da sebe ne podržavate i da niste sebi oslonac. Kada zaista počnete da budete oslonac sebi, onda ćete imati poverenje u sebe, a kada vjerujete sebi, vi ćete vjerovati i drugima.